Šta je to konkurentna prednost? Komparativna prednost. Komparativna. U čemu smo bolji? U čemu ste... E sad, mi čak predlažemo, naravno ko ima vremena, da napravi jednu tabelu gde će da poređa po određenim važnim osobinama svoju poziciju u odnosu na konkurenciju. Ako imate više konkurenta, ozbiljne kompanije, vi to radite. Vi to imate gde vi poredite određene parametre. Vi tačno znate gde se nalazite. U odnosu na, a to može svako da uradi, i to baš za ove važne konkurente koje imate na domaćem tržištu ili na stranom, da se napravi komparativno po osobini, znači osobina proizvoda, da li smo bolji ili loši. I tačno, zašto je tu dobro? Zašto smo insistirali da osobina mora da bude merljiva? Jer onda možemo da uporedimo. Jer ako nije merljivo, kako ćemo da uporedimo? Čim je merljivo, znači broj. I onda tačno vidimo, aha, ovo smo mi, ovo je prvi konkurent, drugi konkurent, treći konkurent. I mi tačno znamo onda gde se nalazimo u odnosu na ostalo. Šta su nam mane, a šta su nam prednosti?